Moje svesti, da. Svaka svest je nekad bila podsvest, je tako? Sve što je bilo u podsvesti, pa sve što je bilo u svesti je posle otišlo u podsvest. Ili obrnuto, sve što smo imali u podsvesti, pa dobro. Da, ili ako nije osvešćen, može i to. Evo stigla nam je. Dobar dan, stigla nam je gošća koja je definitivno... Ja sam se pridružila samo. Da, definitivno se pridružila i da pričali smo i najavila sam te kao jednu jaku ženu i pričamo upravo o tome i o rodnoj ravnopravnosti i žena, a i muškaraca, pošto oni su nekad, kažu, uraženi od strane nas, ali kao jako žena koja je prešla i razvod i radiš, trudiš se, podižeš svoje dete, vežbaš, mogu da te pohvalim izgled svaka čast, Jovana, pripremaš jutarnji program od bukvalno koliko sati dnevno provodiš? Ja sam spavala u poslednjih nekoliko... U stvari, u poslednjih 400 sati samo 3 sata. Znači, ja sam ustala u 3 jutros. Tako da biti Jovana Jeremić je stvarno teško. Jer ja sam ipak neko ko je potpuno... Sad je počela emisija. Da, potpuno drugačiji. Neki misle da nisam normalna, ja samo za sebe mislim da sam rođena za ovaj posao i da ako hoćeš da budeš mega zvezda, što sam ja postala već sa svojih 27 godina, sam imala tu prvu veliku popularnost, sad sam već, ja smijem da kažem, old star i mislim da sam evergreen i da ću sigurno trajati do smrti. Ja mislim da ću biti još popularnija kad umrem, evo Stefan neka kaže. To je pravilo, da su svi popularniji, svi su abolirani kada umru. Nije da li neko misli dobro o meni, nego ko više zarađuje. Ja kažem da ću ja posle smrti više da zarađujem nego za vreme života. Kao Marilyn Monroe. Zato sad ovoliko radim. To je moja odluka da želim ovoliko da dam televizije. Mislim da sada dolazi neko to zlatno vreme svega onoga što ću ja pružiti i na Pink televiziji i negde... To je prosto sastavni deo mog života. Ja sam tako navikla da živim, jer ja drugačije ne umem da radim. Ali si se borila i bilo je teško. I mi se znamo još na prethodnoj televiziji. Bila si i pričali smo pre samog prelaska na televiziju Pink kada si prešla. Pre toga smo pričala na Zelena dodeli nagrada za najženu 21. veka, tako je bilo. Sigurno je bilo dosta nepravdi u tvom životu što se tiče, recimo, ajde da kažemo od muškaraca, da govorimo ravnopravnost žena. Koja su bila nepravde? Bila su sigurno, izborila si se, ali moraš da kažeš da su bila. Pa dobro, bilo je, ja sam preživjela pakao. Ja kažem, ja nisam imala mladost. U tom nekom smislu, ja tek sad živim svoju mladost i zato sam prvi put mogu da kažem da sam prezadovoljna svojim životom i da sam stvarno srećna i da sam stvarno stabilna i da sam ostvarila neke svoje ciljeve. Zašto ja ne bih želela nikada da se vratim u te 20. Zato što sam imala puno želja, puno ciljeva, malo municije u tom momentu. Ne možeš ti sa 20-im, u 20-im da budeš ono što si u 30-im ako sam uspevaš. Ja sam uspevala svojim radom i svojim rezultatima. Baš sam sad okačila status. Ja sam uspevala u svom poslu svojim rezultatima. Znači, niti sam dovedena po partijskoj liniji, niti zato što sam bila švalerka nečija, pa me neko progurao na televiziji. Nisam bila ni ćerka, ni rođaka. Znači, mene su moji rezultati doveli i na Happy, doveli su me posle i na Pink i moji rezultati me i drže. I ja znam dok god budem imala svoj rezultat, ja sam bezbedna. I ja zato nikad nisam imala potrebu nikome da se šlihtam. Ja koga volim, ja ga volim iz duše i zato što to tako osjećam oko srca mi je lepo. Ne družim se sa ljudima iz koristi, ne zovem ljude na rođendane niti svoje, niti svoje ćerke iz koristi, kao što to rade pojedine moje koleginice. Tačno. Koje ja vidim po slikama. To mogu da potvrdim. A ja ću vam reći jednu stvar, po tome kakav je ko čovjek, vidite da li ima prijatelji iz detinjstva. Moji svi prijatelji su iz detinjstva i samo nadograđeni ovi u uspevanju. Znači, ja sam se vodila u životu da čuvam svoje prijatelje, bez obzira gde su oni danas. Ne možemo svi da budemo Jovana Jeremić, niti Aleksandra Vučić, niti Novog Đokovića. Dobro, ajde, mi sad govorimo, ne možemo svi da budemo jaka žena. Ali ti vidiš po tome kakav je ko čovjek, čim na rođendanu nečijeg deteta ili neke osobe javne, vidiš samo ljude u proteklih 3 godine ili 2 godine ili godina, ti znaš odmah da je to osoba koja je koristoljubiva. I da je to osoba koja samo gleda koje joj treba, pa tako zove po svojim rođendanima. Znači, to se tako ne radi. Ako ocenjuješ čoveka kakav je, ti moraš da gledaš njegovo uspevanje i način. Ja ne delim mišljenje da je važan samo cilj. Vrlo je važno sredstvo. Jer nije isto moj način uspevanja, politika rezultata i krevetna diplomatija. Ne možemo nas dve da budemo iste. Zato što nemamo isti sistem vrednosti. I normalno je da ja smetam pojedinima u medijima,
Prvo, zato što nikad neće imati moju karijeru. Znači, 500 puta da se rode i 500 puta da imaju dijete sa nekim koji je uticajan iz medija i 500 puta i da nemaju dijete, ali da su švalerke i 500 puta da su i rođake, ne mogu imati nikada takvu karijeru koja je izgrađena radom. Znači, jednim konstantnim radom na sebi. Vidiš, ja sam jutros ustala u 3. Ja sam mogla da ustanem i u 5:30 da stignem na program. Ali zašto sam ustala u 3? Da bi pročitala 10 strana knjige koje su mi bili neophodni da bi mogla gledaoce da uvedem u program. Da bi svoj sadržaj oplemenila. Ja svako jutro mogu da počnem jutarnji dobar dan, dobrodošli u najgledanije jutro. Evo čim mi ćemo da se bavimo do 1. Ali ja to ne želim. Jer ja onda se svrstavam u isti koš one. Kao jaka žena. Jaka žena nekad mora da pukne. U 4 zida makar. Ja nekad sam nikad. Da li nekada nikad plačeš? Pa nije to, plačem, ali plačem zbog drugih kad ljudi. Ne, upravo to. U drugih ljudi, pogodi me tuđa nesreća, pogodi me kad se neko dete bolesno, kao jutros, što me Zoka zvala da ovog malog Mihajla okačim, okačila sam ga svuda, toliko me duša boli, dete ima, da li 9 godina, ima tumor na mozgu, to me pogodi. Zato što su to strašno teške stvari i ja sam na to baš slaba i emotivno odreagujem jer imam svoje dete, to me pogodi. Ovako da me pogodi, nego ja sam sve svoje suze isplakala u 20. A zbog čega? Zato što sam strašno bila maltretirana. Ja sam bila, mene nije maltretirao samo onaj ko se nije očešao mene. To je istina. To je stvarno istina. Znači ja znam svoj način uspevanja, kako sam uspevala i kako sam radila na Happy-u. Pa ja sam na Happy-u radila i pre podne i posle podne. Za bednu platu. I onda će da se pojavi neko i da mi kaže zašto sam ja ili što sam ja nešto uradila. Pa zato što kad mnogo vrediš, jedna je Jovana Jeremić. Znači nemaju dve, ne u državi. Nemaju ni na svetu dve Jovane Jeremić. Jer to koliko ja mogu da radim, ne postoji neko koliko može da me plati. Ja radim, ja ne radim ovaj posao samo zbog para. I ja se nalazim u firmi koja to zna da ceni sada. A jesi plakala u 20. godima pred ljudima ili si čuvala to u 4 zida? Plakala sam, nisam mogla da sačuvam. Plakala sam i pred kamermanima, plakala sam i pred urednicima, plakala sam i u redakciji, nalazile su me kolege da plačem, zato što prosto ja sam preživljavala velike nepravde. Ja sam uspela samo zato što sam bila jaka. A kako sad izbacuješ stvari koje te nerviraju u životu? Kroz vežbanje, kroz... Ne. Da, kroz trening. Trening je jako važan jer ja sam sportista i to je stil života. Da ti prosto treniraš i da imaš takav sportski duh. Jer, na primjer, ja u stanjima kada imam konkurenciju, ja uživam u tome. A ja, sve dok sam nekih mojih kolega, ja se držim isključivo mog posla kad pričam, da oni ne znaju da funkcionišu kad imaju konkurenciju. Oni se izgube. Počnu da padaju u trans, da se bacaju, da im radi sujeta ljudi. Potpuno je normalno da imate konkurenciju. Kao što je nekako ognjena. Ja se bacam ljudi, ja se bacam u trans. Ali reci mi, sa jedne strane, jesi jaka žena sada postala. I bit ćeš još jača kako prolaze se ostale godine. Da li si nekako posjećivala psihologa, psihijatra, edukacije, neke life coachove? Zato što sam najbolji psihijatar. Jer pričaš sama sa sobom, gledala kao ja. Ja to radim često. Sama sa sobom ispričam. To mi je nekako terapija i zadržim za sebe sve. To sam radila na faksu kad sam se preslišavala, a sad ne. Ja imam i drugi zubne ventile. Ja dosta treniram. Ja nemam vremena da budem nervozna jer ja mnogo treniram. Ja svaki dan treniram. Ja stvarno treniram kao da idem na olimpijske igre i to se vidi po meni. Jer ne mogu da živim bez... Da li je to fitness, da li je trčanje, da li su roleri. Stalno je trening tu. Dosta čitam. To mi je mnogo važno. I imam redovan seks. A to je najvažnije. Redovan seks? Redovan seks je najvažniji. Da dođemo do redovnog seksa. Koliko smo mi žene u stvari ravnopravne, evo da pitamo i vas, koliko smo ravnopravne u tom seksu što se tiče muškarca? Muškarci gledaju sebe da zadovolje, gledaju da budu dominantni, gledaju da budu nekada i lenji. Koliko smo ravnopravni? Nekako se više prašta muškarcima kada prosto muškarci imamo više partnerke i više devojaka, to je negde definicija mačo mene ili dobrog frajera. A ako žena ima češće frajere ili ako ih više ima, onda dobije razne etikete na našim podebljima, tako? Dobije etikete, ali vidimo sada da se dosta žena čak i ponosi time kada tako nešto radi, ali govorimo o samom seksu, seksualnom činu. Većinom su muškarci... nekako smatraju da su alfa muževci i da mi sve treba da radimo. Opet smo tu... Dominantni seks. Da li smo tu u stvari ravnopravne ili smo ipak osobe koje... Tu smo ravnopravne, veruj mi. Sve što želimo i muškarci, želite vi žene. Želimo, ali da li to radi muškarci? Itekako.
Ja ću pitati moje, dame. One ne žele. Da li se radi ankete? To će vrlo kod Jovane u ankete. Ja ću pitati moje dame, moje dame, da li, evo lepa, da li su muškarci zaista ravnopravni u seksu? Pa ja mislim da jesu. Ili mi više radimo. Ovo je sve subjektivno miše. Ovo je sve seksualnom činu. Samom seksualnom činu. Pa, mnogo zavisi od žene tu. Žena je ta koja mora da bude afrodizijak muškarca. Ako žena ne ume... A dosta žena radi nešto što ne želi da radi da bi udovoljila muškarcu. Pa to sam ja sam njega pitala. Pa to je opet stvar jednog ličnog izbora. Uvek se vraćamo na lični. Za sve potrebno dvoje. Znači, ja nikad ne radim odnosno. Zato što ja vodim ljubav, ja nemam seks. Ja vodim ljubav. Ja kad spavam, ja volim tog čoveka. Ja ne spavam se neki da bi me postavio na funkciju, kupio Rolex ili automobil. Ja to sve sebi mogu da kupim sama. Kad neko hoće da mi kupi, kupi mi bez da mu ja tražim. I bez tog seksa. Znači, ja ništa, nikad nisam koristila seks da ostvarim neki svoj cilj. Ne zato što nisam mogla, baš naprotiv, nego zato što jesam fatalno. Ali kada voliš... Ja ne želim da zloupotrebljavam seksualni čin, jer je to za mene. Ali kada voliš nekog muškarca, recimo, dugo ste zajedno. Kada volim muškarca, mi imamo iste potrebe, jer ja uvek privučam... Ali mora da se desi neki dan da nisi raspoložena za nešto. Pa učiniš neki kompromis. Ne, to nije to na reći. Ne, ja kad neću, ja neću. I može da bude Sheik bin Zayed, neću. E, se desilo da... A muškarac, ili te nekad odbio za nešto, a njemu nije bilo do toga? Ja se ne odbijam. Ja, ona, ti si primjer žene, definitivno. Da baš sam pričala pre nego što si došla, osoba koja se ne prada nikome. Mujok. Ne ide kod psihologa, psihijatra, veruje u sebe. Ne verujem za to. Veruje u sebe, ali mi je drago da si mi rekla i podelila to da si ipak prošla tu golgotu u 20. godinama kada... Suze lekovite. Suze su lekovite i suze su okej. Što bi rekla, pobjeg Silovićka... Suze su okej i lekovite su, ma to koliko... A zašto ih danas ne koristiš? Pa zato što nemam potrebu, ja sam plakala. Ja sam završila sa time. Ja sam plakala od svoje 15. do 30. i više ne plačem. Jednostavno ne plačem zbog sebe. Jer sam ja sad sredila svoj život. Ja verujem, ja više ništa u životu da ne uradim. Ja sam svoj cilj ostvarila. Obezbedila sam sebe, obezbedila sam ćerku, živim fantastičnim životom, postala sam mega zvezda, imam frajera koga hoću, imam i na rezervnoj klupi, imam i ovako, imam sve što hoću. Ja sam srećna žena, jer ja sam znala što hoću u svom životu. Ja sve to već imam. Znači, sada, što bi rekao Stefan, živim i čekam da me život iznenadi. Više nemam da želim. Ja smatram da si se rodila tako. Ja nemam potrebu da zovem nijednog političara. Da kažem, e, izvini, možeš da mi završiš ovo, izvini, ali možeš da me postaviš ovde, izvini, ali možeš da mi uradiš ovo, ja nemam potrebu za to. Ne, nego oni zove tebe, to sam ja zaključila mi kad smo radimo u novinama, oni zove nas. Ja nemam potrebu. Znači, što bi rekao Željko Mitrović, meni duguju, ja ne dugujem nikom. To je ukrod mene, moj blizanac. Ali, to je moja stalna rečenica. I to je to. U svakom slučaju, mene zanima da se vratim na tu astrologiju. Pomenili smo da je Stefan i astrolog i ono što bi željela jeste da mi kaže, je li ima neko povoljno doba kada žene trebaju da ili znakovi koji su... I ono što si ti u horoskopu? Škorpija, lavica sa mesecom u Jarcu. Bože, majko. Na Marsu, blizanac, da se vas dve konektovane. Marsu, blizanac. Jesmo konektovane? Top, super, da. Ja sam blizanac... Strelaca, a ona je poznaka. Vi ste obe vatreni poznaci, ona je Marsa u blizancima, tebi je sunce u blizancima, pa se vidiš kako ste došli svi sa televizije. Da, ali kako bi funkcionisali da duže sedimo zajedno, da smo 24 časa zajedno, da živimo zajedno, da smo sestre. Vas dve? Nas dve. Recimo da smo sestre. Da smo odrasle zajedno. Da su konkurencije kako bi bilo. Ne. Ja nisam čuo početak pitanja, izvini. Da smo nas dve sestre. Dobro. Sa ovim znakovima. To je nemoguće. Je bi bilo nemoguće. Jovana prvo ne može da ima ni sestru, ni nikog. Ona prvo pojede. Ja sam jedinica, ali šta bi se desilo? Jer ko bi bio dominantniji? Ne može da se poredite vas, zato što ti rođen u znaku blizanaca, ti si nivou element vazduha. Znači, kod tebe je priča, kalkulacija, proračunatost, a ona je škorpija koja ide Pluton. Ona vuče iz jezgra zemlje. Ona vuče tu moć plutonsku. Kao što ja kažem da proživljavamo... Znači, ona bi definitivno bila lider u... Nije. Ti isto imaš aspekt kada budeš... Da, ne može da... Ne govorimo samo za... Kad bi bile sestre. Astrološki zezdano. Nemoguće. Ni u jednom aspektu ne treba to da se treba. A koji muškarac njoj treba? Njoj koji muškarac treba? Pa njoj treba, mislim, ona već ima, njoj ne treba, ona ima. Ona ima Marsu u 11. kući, ona uvijek stvarno je 11. kući. Šta ti znaš što mi ne znamo, da čujemo? Kako šta znam? Ne znam ništa, samo čitam.
Znači ima nekog muškarca koji odgovara? Ima ona, Jovana je specifična, ima Mars u 11. kući. Šta je Mars u 11. kući? 11. kući je prirodna kuća vodolije. To je kuća slobodne volje, to je kuća intuicije, to je kuća vidovitosti, prozorljivosti, jakih prijatelja. Ona ima momka koji je u isto vremenu i prijatelj, ali i prijatelj koji vremenom postane momak, ali nema tu tenziju, jer 11. kuća je slobodna kuća, kuća slobodne volje. Ona nema taj intenzitet i nema ga više, da sad mora to da bude ceo život, da se obećava, da se kune. To je prosto novi nivo ljubavi. Ona je to sad, kad je oživjela svog Plutone, svoju plutonsku moć, kroz karijeru i kroz sve, ona se svega toga oslobodila. Ona sad ima jednu slobodu u ljubavi, u seksu, u življenju, bez da to mora da potpisuje, da juri, da stavlja prsten, da se dokazuje, obavezuje i tako dalje. Ona je sad... On rasvestio. On je razgovarao tu sa mnom. Ja sam ranije potpuno bila druga. Ja sam sada potpuno jedna nova žena posle razvoda. Posle svega ovoga što sam ostvarila u svom poslu. I upravo si nas uvela i u moju sljedeću temu. Posle razvoda. Druga žena. Evo, on to zna. Znači, on je najviše radio na tome. Ja sam bila potpuno isključiva. Šta je prvi korak? Prihvatanje. Ona je prvo prihvatila sve. Da ja nisam žena. I nisi dužna. I nisam dužna da budem sa nekim do kraja života ako mi se ne sviđa. Znači, gde ima ljubavi, ima i Jovane Jeremić. Kad nema ljubavi, nestaje Jovana Jeremić. I to je okej, znači ne treba sad da mi potpisujemo, da se obećamo nekom do kraja života. Jer mi smo ljudi od emocije. Emocije ide gore, dole, varira, šeta. I ne možemo sad zbog trenutne emocije s tim nekom obavezom za ceo život. Šta ako ta emocija prođe za 2-3 godine? Glavna stvar, šta će mi papir da bi nekome pokazala ljubav? Ja sam shvatila da ja u slobodi, u slobodnoj ljubavi, kad kažem slobodnoj ljubavi, u smislu bez papira slobodna ljubav, mogu da budem u većem braku nego nešto da potpišem. Meni ne treba papir. Moja reč, kad ja dam reč, on zna, ja sam jako verna, ja ne varam, ja ne lažem, ja ne muvam. Meni kad se ne sviđaš, ja dođem i kažem, ja odlazim, što je bilo, bilo je lepo, družili smo se, lepo je trajalo, prevazišla sam priču, nisi zadovoljio neke stvari, prunestala ljubav, ja sam ti prijatelj, ja sam sa svim svojim bivšim momcima ostala u fenomenalnim odnosima. Ali evo, jako bitno. Pošto Jovan ima mjesec u jarcu. Jeste. A horoskop Srbije ima mjesec u jarcu. Ne, mjesec u jarcu. Znači, Jovana je tipičan profil žene koja je ranije morala se uvijek da potpiše da bude žena zakonita i da bude u braku. To je tačno, ona je svest Srbije u mikrosvetu, mikro-makrosvet. Ona je naš usta. Jer je horoskop mjesec u jarcu. To je tipična slika. Kako se ona oslobodila, oslobodit ćemo se i svimi. Znači, etno. Htela sam da pitam lepo, pošto je rodna ravnopravnost. Svi prijatelji potencijalni momci, svi momci potencijalni prijatelji. Ne, svi momci su večni prijatelji. Svi momci su mi večni prijatelji. Znaš li da ja imam klub bivših i sve ih volim? Ja ne mogu da odvojim. Kad meni kažu kako ti, pa moje srce je veliko. Ja sam neki izbacila iz mog kluba, ali lepo reci mi kao rodna ravnopravnost. Evo, čuli smo stavove Jovane Jeremić o tome koliko je borbena, koliko je jaka. Mislim da, naravno, svi to znamo i vidimo i čujemo. Ali da li ona pozitivno ili loše utiče na rodnu ravnopravnost prema muškarcima? Koliko su ugroženi oni pored nje? Ili je u balansu? Izvini, sam morala se ugroženi samo neko sebe. A meni se pitala? Lepo se pitala. Kao predsjednik. Sve u stvari stvar ličnog doživlja. Znači svako treba da se bori za sebe i da živi svoj život. Ono čemu smo pričali, ona je malo pre rekla, ja sam srećna, ja sam do toga došla. Znači za svoju sreću čovjek mora da se bori. Apsolutno. Znači, bilo teško. U bilo kom smislu, u poslu, u politici, u privatnom životu, u prijateljstvu, u svemu, znači to je ono što pričamo svo vreme, znači stvari u tome da čovjek mora da se izbori za sebe. U prijateljstvu treba da se borimo, ako se borimo izborimo. U pravu si, u smislu ne da se borimo, nego da imamo taj neki odnos, znači uzimanje i davanje, kad je prijateljstvo u pitanju, jel tako? Ali hoću da kažem jednostavno... A nekad je ljubav i bezuslovna, nekad ne moramo da dajemo. Ako u tom momentu ne može. Pa kažu da je bezosobna ljubav, ja nisam majka, ali tako, za dete imamo tri majke, ali tako? Tako je. Jer ako uzemo i dajemo, onda to opet imamo potrebu. Te priče, ja to, znači, najveće iluzije i najveće gluposti koje možete čujeti u Srbiji, zbog dece sam ostala u braku, zbog dece se nisam razvela, zbog kredita u banci, zbog kući, tako dalje. Nisam razveo, a vara ženu ceo život i voli svoj šaler. Pa to nije bezosobna ljubav. Bezosobna ljubav je upravo da dete bude zaista. Bezosobna je, ako te voliš, pustiš me. Zbog dece. Znači,
Ja mogu da samo kažem, zbog dece se ne ostaje u braku, zbog dece se ništa ne radi, deca su gosti u kući. Znači, deca su plod ljubavi, deca ne mogu da budu izvorište ljubavi, izvorište ljubavi je partner. Meni u životu, moja ćerka Lea na prvom mjestu, ali meni je najvažnije da ja u svom životu nađem čoveka pored kojeg se osjećam kao žena, znači partnerstvo. Od koga sam ja to učila? Od moje majke. Zašto? Njoj je Miodrag Bug bio centar pažnje. Troje dece mu je rodila, ali moj otac bio najvažniji. Kada je meni bila potrebna pomoć oko mog deteta, moja mama nije došla da čuva dete, nego ostala da brine o mom tati. To ti je prost primjer. Znači, ovo, između ostalog, govorim za sve one ljude koji se bore za svoje potomke, pošto ima danas sve veći i veći broj žena koji imaju probleme sa sterilitetom. Nemojte da očajavate. Ko zna od čega vas je Bog sačuvao, ako ne možete da imate decu, to nije za očajanje. Znači, ja sam tu uvek rekla, najvažnije u životu naći svoju drugu polovinu, partnerstvo. Deca su plod, a ne razlog zašto ulaziš. Tako. Jer ako su tebi deca razlog zašto ulaziš, ti si koristoljubiva, ti si računđija, ti sad spavaš tim frajerom da bi ti on napravio bebu, a ne zato što je on tebi važan. Ja nikad u životu muškarce nisam hvatala na decu. Uvijek su me ubeđivali da treba da ostanem u drugom stanju i do sad da sam htjela da rodim mogla sam da imam petoro dece, evo verujem minimum, i mogla sam bar toliko puta da se udam. Ja ne znam koliko je neko drugi prošen, ali ja sam do sada između 5 do 6 puta prošena. Jesi čuvala neki prsten? Yes. Svačala je svaki, pa za klub da imaš. Ali jedan sam, na primjer, jedan sam prodala. Pa zašto? Pa zato što me taj... Čekaj, malo ćemo dodamo sa teme, ali zašto? Izgleda i prodala ga i to. Prvi nismo sa teme, reci mi zašto. I rekao, uzmi, nosi ovo, kraj priče. Čekaj, bilo mi je žao pošle. Što si prodala? Pa nešto sam se bila iznervirala, mnogo mi iznervirao bi. Eto. A žao mi tog prstena. Evo, trenutak slabosti. I sad planiram taj prsten. Da se mi žene iznerviramo. Da, mnogo sam se bila iznervirala, ali bila klinka, sad ne bi prodala ništa. Zaradila si na tuđoj ljubavi, ajde. Jel otišlo novac u prave svrhe, svakako? Ne znam, ja sam ostavila prsten, posle šta se događalo, ne znam ništa. Ali sam se posle pomirila i sad smo super prijatelji. Pa neka kupi drugi. Pa dobro, ima. Neka kupi isti takav i još jedan. Ne, sam pušila. Ne treba. I još jedan. Evo, Snežana, to je posle razloga. Ja sam u životu volela muškarce bezuslovno. I to je poenta priče. Mene su voleli zato što sam im se ja davala. Znači, ja nisam računala. Zašto su neke žene fatalne, neke ne? Nataša Bekvalac imala odličnu rečenicu. Nisu, znači, to je zato što su one umele da vole. Ja u životu kad imam muškarca umem da ga volim. I samo je to poenta priče. Ja ne računam. Ja ne uzimam tefter i kažem, sad sam te poljubila, sad ću da mu napišem poruku ili neću. Ja, brate, pišem. Pa ako je njegovo, ako će on mene da iskulira, pa nek mi iskulira, može mi iskulira 2 dana, treći mi se neću javiti. Njegovo je, on gubi, ja ne gubim ništa. I naša... Ali mnogi žene ne mogu da budu same bez partnera. A čekaj, samo mi se odgovorila za koliko si prodala prsen. Ne mogu da se... Pa potrošila žena za jedan dan. Znam koliko sam prodala. Pa šta znam, može nešto da se kupi za to? Može. Šta će biti na aukcije taj prsten? Ne, nije. Taj prsten će postati. Ja sam ga mislim za 250, za duplo manje. Daj koga je kupio i će na aukcije. Pa taman za komunalije. Kartor ima, ajde. To je te kartor ima. Taman za komunalije. Ali evo... Milijonsku vrednost. Kog tebe dolaze klijenti koji su ovako samouvereni, ja koja sam nešto između... Ona neće dođe kod mene, ja dođem kod nje. Jedino tako. Ja mislim da mi se treba koliko... Jovana je rođena kao dete... Ona bi mogla i meni da bude psihoterapeut. Što sam kao dete? Dete besa, besa protiv svega onoga što je proračunato, sve što je naučeno, sve što ne valja. Ona se izbesila da to sve pokaže, dokaže. A imamo jedan drugi problem. Meni mnoge klijentke ne dolaze i ostaju u braku zato što one svoju sreću poistovećuju sa partnerom. Jer ona ne zna šta će da radi ako se razvede. Ako muž ode, šta će ona jadna, ja sama s dvoje dece. Ona će reći, to su naše dece. Jadna, ja s dvoje dece. Zato što mi nikad ne treba da poistovećujemo našu sreću, da poistovetimo sa postojanjem partnera ili partnerke u našem životu. Jer čim mi poistovetimo našu sreću sa postojanjem, znači to nije naša sreća. Mi moramo budemo srećni izvorno sami sa sobom, da imamo samopoštovanje, da pre svega volimo sebe, da cenimo sebe i da poštujemo sebe. I kad podignemo, zato Jovana je pozna klav, ali ovi imaju svesnost o sebi. Tu je sunce u sešu. Dobro, nisu sve žene laovi, ne može niko da bude Jovana Jeremić. Ajde se okrenemo na običnim ženama. Ja sam uzeo za primjer, sam je uzeo. Da, jer zato što ona tačno zna... Uzmi nas koji nismo Jovana Jeremić. Ajde, tebi je sunce tralala u biti. Evo lepa, recimo. Lepa, šta si ti u horoskopu? Vaga. Eto, tu je sunce u padu. Snežana, ti? Ovan.
Tu je egzaltirano, tu je žena. Šta si ti u horoskopu? Ja, da, rekli smo Vodolija. Prošli put me... Da, obožavam Vodolija, oni su mi super pjesmi. Šta sam ti rekao prošli put? A vi Vodolije ste prevaranti. Pa imala sam prevarant. Ta je bio prevarant. A teško blizanca prevariti. Pa samo Vodolije je jedan mogao. Pa blizanci, tebi su dve. Puta dve. Recite, Snežana. Ma dobro, ja sad postavljam pitanje kod da nisam u emisiji. Ovan. Ovan, škorpije. Lepo. Ne, htjela sam da vas ugustim da bude priča, kao da pričamo o dnevnoj sobi, o raznim temama. I tako i jeste, tako sinergiju formirala da pričamo. Pa želimo svi da budemo danas opušteni, da pričamo o tome, jer to su teme koje pričamo zaista svaki dan sa svojim drugaricama i čujemo, moja porodica je cela razredena. Lepa, mene zna Malena, ali tako je. Oni su oslobođeni, I one, moja porodica i mamin i tatine strane upravo su pratile Jovanin primjer, a nisu ni znale, eto, nijedna nije ostajala zbog deca u braku, sve su razvedene i kod nas ko je udat, to je čudno. Tako da ja kad sam bila jedina u jednom trenutku udata, bilo je svima čudno, međutim kad sam se razvela, svi očekuju da porodica te osuđuje, pitaju me ljudi sad u emisijama i bila sam kod Sanje Marinković, baš me pitala i rekao, ne, mene su svi podržali jer bukvalno nama je čudno da neko bude srećno udat. Mene moja baba podržala, ona je bila preloma tačka mog razvoda. Šta je baba rekla? Baba ima 90 godina, evo je u Valjevu. I moja, koja je 33. godište. Da, moja baba Milka. Eto, Mara i Milka. Ali da se razumemo, ja sam žena koja smatra da žena i muž, žena i čovjek treba da budu u zajednici. To ne mora da bude barak, to muž bude vanbračna zajednica. Znači ja nisam da žene budu same i da budu bez partnera. To on jako dobro zna, da se mi odmah razumemo. Žena mora da ima redovan seks i taj seks treba da bude iz ljubavi, a ne iz koristi. Ali papir ti nije važan? Papir mi nije važan, bio mi važan u prvom braku. Sad više ga i ne želim, sad imam problem. A zbog čega? Sad je odrasla. Sad ja. Sad ima 30. A hoćeš da kažeš, evo, sada na bračni vanbračni zajednic. Znam da je, ali opet zvati se nečijom ženom. Počinu da strahujem od papira, zato što se bojim da ja ne odlučim opet da odem. Ja sam kraljica ostavljanja. Ali zadrži svoje prezime i vrlo lako je posle se razvesti kada imaš svoje prezime. Ne, što bi se udavala? Ja mogu da budem u vanbračnoj zajednici i možda mi traje doživotno. Ovako kad se udam, ja moram se u nekom momentu možda razvesti. Ovako kad sam u vanbračnoj zajednici, ne moram nikada da se razvedem. Uvijek sam nešto problematiku. Žena rekla ima dva stana. Sad treba sude, treba neko da uzima stan. Kao budući pravnik, mogu da kažem da može vrlo dobro da si osigurao oko toga. Ne moraš pošto da menjaš prezime. Ja ga nisam menjala. Sporazumni raskid braka. Ja sam prestala da se opterećim. Ja sam sve prošla. I bila u braku i razvela se i dete i karijere. Ja sad samo hoću da uživam i bude lepo. S nekim s kim ću da uživam, ko će da mi ispunjava želje i ja njemu, da je uživamo. Ne smeta mi ni da je imao porodicu, ja sam je imala, da nama bude lepo i da se bre volimo. Neću više, nemoj me pitaš, nemam pojma. Živimo svi u trenutku. Možda neću da imam više kliše. I zašto sam iz tog klišeja ranije, moram ovo, moram, ne moram ništa. Moram samo da budem Kija sreća. Ali do toga da dođemo da kažemo ne moramo ništa, evo, recimo. Da vodim ljubav, čoveče. Da vodim ljubav, da se ne bavim ogovaranjima na poslu, da ne budem isfrustrirana na džak baba kakvih ima. Ali da bi došli do toga, morali smo da plačemo. Da propatimo, da prođemo sve moguće nepravde. Nije ljubav ako ne boli. Da se borimo sa današnjim nepravdama, da ispunjavamo sve kriterijume. Kao što sam rekla, da ne budemo previše mršave, ali da budemo mršave. Da znamo da kuvamo, da smo dobri u krevetu, da ne ugrožavamo feminizam, ali opet da smo i lepi muškarcima, ali da ne... Da imamo lepu frizuru, ali da nam kosa ne smrdi. Poenta je samo sebe staviti na prvo mesto. E, za mene zanima, žene koje dolaze kod tebe, koliko ima ovako jake žena, a procentualno, a koliko slabih? Nema puno jakih žena, zato što su žene negde hendikepirane svojim identitetom žene u kulturi koja je još uvek ona kultura mačo i mi se borimo sa tim obrascem patrijarhata, sa time da ispadamo smešne, bez obzira što mi pričamo da smo kako treba biti jaka, ali verujte da oko nas u predrasude je sve jače i jače, što je naš otpor veći, znači što mi više hoćemo da budemo ono što jesmo ili ono što nismo, mislim da nailazimo na mnogo predrasuda, mnogo odbacivanja, podrugivanja, hejtovanja. Veliki problem je danas što su žene puno same.
ja izađem uveče, ja moram da izlazim. I zato su same, ali to kažu oni. To kažu muškarci, zato nemojte se čuditi što ste same, zato što vi hoćete da imate, ne znam, sva prava ovoga sveta koje vam ne pripadaju. Ali zašto ja ne bih mogla da imam karijeru i novac, ne razumem? A onda, kaže... Ne, hoće to, karijeru i novac, ali što znači karijera? Nemam porodicu. Ne, karijeru i novac, zašto ne mogu da imam karijeru i novac? Nisi pored ma... Zato što karijera je jeftina u Srbiji. Ne, ti si... Kao žena. Kod nekih, neče je skupa. Kao žena, jer njima smeta, odmah im smeta ako imam 10 dinara više od njih. Lepa... Upravo je najveći problem, zato što je žena ženi vuk. Muška solidarnost je nešto... Nema muška solidarnost. Što postoji i... Jedni drugi će da hrabre u mnogim stvarima. Mi žene znamo da budemo jako čudne jedno drugo i da zavidimo, da izmišljamo priče zato što smo možda, smatramo da smo konkurencija jedna drugo ili tako nešto. A znate što je zavisti? Izvinite samo što spremam, ali zgodno vreme da kažem. Zavisti kad vidite zlo u sebi i prebacujete ga na drugo. Tako je. Ili nesigurnosti, nemo kažemo zlo, ali nesigurnosti. Samo izvinite najveći vuk, je li tako? Jeste, jeste. Znači, prosto, mnogo veći problemi imaš sa ženama nego sa muškarcima. Eliminišem takve žene. Eliminišem takve žene iz okruženja. To su za mene energetske niske frekvencije. Bravo. U samoj politici, ne znam čemu, u toj ženskoj mreži koju ja vodim, će treba da ubedim ženu nekad da se uključi u rad te mreže. Da postoji muško udruženje. Da li bi svi bili na istoj strani? Pa ja mislim da bi... Čekaj, postoji muško udruženje? Ne postoji, ne postoji. Bila je priča da postoji muška sigurna kuća, neko je teo da da ideju. Postoji priča ženska sigurna kuća. Ja sam malo bila u šoku. Pitanje muškarci pitaju, dobro, a gde je muška sigurna kuća? Onda kažu, pa svaka kafana je muška sigurna kuća. Od prilike, znači to je digresija. Dobro rečeno. Zašto su žene danas same? Zašto žene zna nas same? Ja sam sama dugo već. Zašto si sama? Sama sam zato što nemam volju, nemam želju, nisam pronašla nikog ko odgovara moje energiji. Šta ti želiš? Ne znam da će me astrologija nešto učiniti i pomoći, ali ono što tražim ja danas kada sam odrasla i prošla taj razlik, kada sam mislila da će biti za ceo život, sve što smo verovali ti i ja da će biti, nije bilo tako. Sada isto želim da uživam, nije mi važan papir kao što ti kažeš, ali definitivno imam problem sa time što muškarci zaista, broj jedan je, vrlo su nesigurni. Kad si ti u pitanju? Kad sam ja u pitanju. Šta su? Otvoreno. Zato što ti muškarci nisu doživjeli ono što ti doživjela. Ti si doživjela pre svega... Muškarci mi otvoreno kažu da se plaše mene. Što? Baš mi kaže, ja se tebe plašim. Zato što svi ti muškarci žive u nekom mikrosvetu. Terapije. To je vrlo prosto jednostavno. Sad ću ja ti kažem odmah. Evo, recite, zašto se plaše? Dobro, plaše se zato što oni su navikli da se žene prema njima ponašaju kao mame. E sad, kad treba oni da budu zaštitnički prema... Ali ja i jesam, mislim, kad kaže mama, ja zaista uvek se trudim da... Ali nisi iskrčiš zato što imaš karijeru, a mama je ta koja... Jedan drugi problem, ja mislim. Ali mama je ta koja se svega odriče u korist deteta. A bila sam takva. Evo imamo primer. Evo imamo primer. Vidite naslov, Halle Berry. Vidite naslov, Britney Spears, recimo, ne razgovara dobro sa roditeljima, upravo imala razvod. Ali, Beyoncé, Halle Berry, Adriana Lima, prevarene. Očekivano. I onda, žene koje su uspešne, prelepe, šta njima fali? I onda mi žene obično se pitamo... Šta je meni falilo? Ne možeš da se pitaš, tvoja rečenica je pogrešna. Kažeš, mi žene obično se pitam, prvo ti nisi obična. Kao što je ona da je nenormalna za sebe, to i ti tebe treba za sebe isto. Ja nisam. Zato što ti kažeš imaš problem sa muškarcima. Ja sam zemaljac, ja to kažem. Svi učimo od Jovanja. Svakako, zanimanje ne definiše čoveka, ali svakako se nije ovo danas problem. Ja nisam nešto muškarca koji očekuje od mene da ga gledam kao mama. Prvo, ja ne želim takvu muškarcu u životu, ja sam supruga. Ja sam žena, nisam mama. Doći ćemo i djedikovca. Ja njegovu mamu mnogo volim, ja sam svoju svekrvu najviše na svetu volela. I samo zbog nje plačem, zbog nje sam plakala posljednji put. Ali ne bre, on mora te gleda kao suprugu. A ti si dobro sa... Ja mislim da ti imaš drugi problem. Ako ćeš ti da otkloniš, da se otkačeš više od te priče oko prevarenosti. Kakva je to dramatizacija? On me prevari, on me vara, on me... Šta? Pa ne, ne govorim o tome. Ne, uopšte nije bio problem tu. Problem je u stvari što i prethodni moj suprug, problem je jaka žena. Nije problem jaka žena. Problem je jaka žena zato što posle se traži neka koja će definitivno biti podređena. Ja nisam podređena nikoga. Ja mislim da vi pogrešno definišete pojam jake žene i na takav način jake žene spuštate u blato. To nije jaka žena. Velika razlika između jake i lude žene.
Ne, ne, ne. Ja govorim da su žene podređene i muškarci vole takve žene koje su podređene. I tu se ja isto slažem, to se nadovezi, zato što, šta znači podređena, ne da je niža, nego da si ti, nego da je on u ceo njen život. Znači, ali ti nisi... Ali on nije moj ceo život, kao što nije ni tebi očigledno. Imaš prijatelje i onda... Zavisnosti kako muškarce privlačite. Naravno da su mnogo različiti. Ja sam u životu privlačila muškarce koji su obožavali kod mene što sam svoja, imam svoj život. I nikada se u mene ne bi zaljubili i da sam ja živjela... Svako od vas ima svoju istinu i svaka istina je tačna. Mi se svi rađamo da bi ušli u neki odnos. Znači, čovjek se rađa da bi ušao u odnos. Mi jedino iz odnosa učimo. Jer mi sa... Odnosno, ja sa partnerkom, ti sa partnerom. Znači, oni su uvijek jedan odraz jednog dijela nas. Da bi spoznali sebe, to učimo iz odnosa. Evo, ti si tipičan primjer. Ako si, evo, ćemo, mislim, astrologija moja ovdje je skroz bačena. Ajmo ovdje astrologija. Ti si blizan strelac. Tebi je sedma kuća, znači blizanci. Vladar horoskopa ti je sunce u sedmoj kući u blizancima, a sedma kuća je kuća partnerstva. Ti imaš školski primjer da si ti mora budeš prevarena javno. Sunce... Pa što mi nisi rekao ranije? Evo pa evo rečeno. Znak nasuprot strelca je blizanci. Ti si blizana strelac. Znači nasuprot strelca, sedma kuća. A sam reci to jednom i nikad više. Sad nikad više. Ne. Sunce u sedmoj kući, znači javno u blizancima. Znači to je partnerka, rivalka, ljubavnica. Tačka. Ti karmički imaš to predođen, se baviš time. Kao što su mislili iz nekog karmičkog dijela, ovdje da pričamo o toj temi. Ali to je bilo jednom u tvojim predviđanjima. Da li će se desiti ponovno? Ja ti samo objašnjam ono što je bilo, da se tiši ne bojiš, kao što ti ona rekla, nema potrebe da se bojiš. Nema potrebe da se bojim. Pređe u drugog blizanca. Deluješ iz podsvesti, a to ne treba da radiš. Jedan blizanac je smrtan čovjek, a drugi besmrtan. Vazošni, ti uđe ovog besmrtnog i bit ćeš to. Uđe ću u besmrtnog, poslušat ću tvoj savjet kao što je ona poslušala. A zanima me isto, muškarci često... Žena mora da ima svoj život, da psihički ne bi izašla izlupana iz odnosa. Imam ga i upravo to nekim razgovorom. Ali muškarci, recimo, na početku... Samo da vam kažem nešto. Muškarci na početku svake veze vole da pričaju bajke i da se prilagode ženama. A žene vole da slušaju. Da slušaju šta ženi prija i da se prilagode. Nakon toga im smeta sve. Smete im kako se oblačite, ako ste i prvi... Ne smete sam me prošla zainteresovanost. Sme... Ne, ne, ne. Što ja ne volim da... Nego sad si njegova, ne, kad te osvoji. Kad te osvoji, onda mu smeta i što si oblačila i prvi dan kad ste se upoznali i kako si pričala i šta radiš, pogotovo ako si javna ličnost. To je znak da ići na drugu, samo možeš čitati između redova. Kako si rekao, izvim? Možeš čitati između redova. To je znak da ima drugu. Već u veliku. To je već. To je znak da ima. A to znači i da se folirao isto tako na početku. Ti si mu bila projekta, obradio te, ti si uživala u toj bajci, sama si priznala kao što svaka žrtva nađe svog zlostavljača, tako i u svakim odnosima, svaki egocentrik nađe empatu i tu uvijek ista priča. I kraj to mora se preseći i sjeđi iz toga. A kad govorimo o Edipovcima, da li neko da se ima muško dete? Ja imam. Muško dete? Da. Muško dete. Kako njima objašnjavate u odrastanju da se ponašaju prema ženama? Pa ja svom sinu zaista prenosim onako sva moja iskustva što se tiče rada sa ljudima, mislim sva, onoliko koliko može da shvati u tim godinama, ali ga učim da ženu poštuje, da bude ravnopravna što se tiče kućnih poslova, što se tiče odnosa, poštovanja emocija, poštovanje žene u punom smislu, onako kako ja mislim da bi trebalo da bude. Sluša ili kaže mama smaraš? Ne, ono u smislu da bude, sluša, ali znaš šta rade žene? Znači, prvo, majke su te koje prezaštićuju svoje sinove i koje ih tako u stvari vaspitaju da onda očekuje to posle i od svoje snaje i on od svoje žene. Znači, nije naučio da bude samostalan u svom privatnom životu, tako da mu treba produžetak njegove majke. To je sada jedna vrsta, ima drugih koji su tako naučile da budu samostalne. Lepo ti? I tako da. Mislim, u pubertetu, znači neke najluđe godine te kreću, ali mislim... I devojke su krenule preposlednje. Pa nisu još uvek. Bar da ti znaš. Sad zanima samo sport, ali krenuće. Naravno, ali hoću da kažem da prosto deca ne uči samo tim slušajući, nego i gledajući nas i način na koji živimo. Znači, odrasta sa mnom, ja također živim sama s njim, ima oca, znači s kojim ima izuzetno dobar odnos, vidi kako se moj bivši muž, njegov otac ponaša prema meni, vidi kako se ponaša prema svojoj sadašnjoj partnerki. Znači prosto, i mislim da deca kad sve to vide, prosto uče kroz te naše primere na koji način, šta, kako treba. Opet kažem, najbitnije je to što vide. Možemo mi da pričamo šta hoćemo,
Ali ako to ne realizujemo i ne ponašamo se u skladu s tim, sve ostalo je s džabe. Jovana Adi kao ima žensko dete. Ja sam odrasla sama sa majkom, znam kako je mene učila, nešto sam i sama naučila i videla iz primera. Šta je danas kažeš posle svega što si ti prošla? Da se bori za sebe ili... Ne da se bori za sebe, da grize za sebe. Da mora da ima svoj život, da mora da ima svoje pare, da mora da ima svoje nekretnine. A karakterom više liči na tebi ili na oca? Ja, mala još uvek zna šta hoće liči na mene. Karakter. I jako je sposobna. I to je vrlo važno. Ja sam tu da joj pružim podršku i da ulijem tu sigurnost koju je meni moja majka ulila. Ali moja sigurnost nije lažna. Nije to samo od roditelja. Ja sam svoju sigurnost u sebe bazirala na radu na sebi. Ne može meni neko da kaže da nisam dobra riba. Znaš zbog čega? Jer ja znam koliko u toku dana treniram, znam šta jedem, znači da jedem na gram, da sam kao profesionalni sportista. I sad meni neko da dođe i da kaže da ja ne izgledam dobro, samo nastavim i kažem, ajde, nalevo krug i napusti prostoriju. Ti imaš psihički poremećaj. Znači ja znam da sam dobra riba, jer ja prosto znam kako živim. Znači radila sam na tome. Ja da ne vodim računa šta jedem, koliko treniram i da ne vodim računa o sebi. Ja bi bila trokrilni šifonjer sa svojim Jupiterom u lavu u prvoj kući i sa hormonskim disbalansima i predispozicijama samo takvim. Znači ja sam od 13. godine naučila da moram da budem iskreni da bi bila dobra riba. Druga stvar, odrekla sam se u životu svih zadovoljstava za običnog čoveka. Ja niti pijem alkohol, mrzim alkohol, niti pušim. To mogu da potvrdim, uveče u izlasku pije kafu. Da, ja pijem kafu i vodu. I molim apel za sve konobare, znači slučajno da mi ne dolazi da mi kažu da je ugašen kafemat. Ili da mi kažu, prvo to je bez obrazluka, ću da im pošljem inspekciju. Znači, nemaju to pravo da rade, jer ja sam došla u restoran i u kafić. Ne mogu da mi kažu da ne služe kafu. Ako hoću kafu, hoću da je dobijem i u 2 u noć. Znači, ja sam došla u njihov lokal. Oni to nemaju pravo da mi kažu. Kao što nemaju pravo da mi kažu, ne znam... Da je sto rezervisana, nema nigde nikog. Da je sto rezervisana, nema nigde nikog. Znači, ja sam odrasla u kafani. Moji otac i majka su kuvali kafe i služili kad god su gosti tražili šta god su tražili. Prema tome, gosti je uvek u pravu. Znači, ne pijem, ne pušim, ne drogiram se, prezirom, svaki vrst zavisnosti. Nisam mešačica džema, je li tako? Nisam mešačica džema, znači radim ozbiljne poslove, radim ozbiljne poslove, ja ne vređam ništa, ali mora da se prosto... To je internašali za emisije koje je izgleda neki dan. Ne kuvaš, tako? Ja kuvam. Kuvaš? Kako ne kuvam? A šta te najviše čerka pita? Kuvam. Šta te najviše čerka pita? Šta je najviše radoznala oko čega sad kad odrasta? Sad smo u fazi kako će ona postane sirena. Opa! Znači, ja ne mogu to da je učinim. Ona je navika da ima super mamu. Ona zna da sve što poželi dobije od mene. Ja sam u životu tu jako slaba na nju. Zašto sam slaba? I Leja će uz mene dobiti sve. Zato što ja nisam dobila od svojih roditelja. I to je moje prvo razočarenje i hendikep. Prvo razočarenje moje jeste bilo u moje roditelje. Iako ja imam super roditelje, ali oni su mene razočarali. Oni su meni obećali u tom jednom životnom periodu da ja, kada završim fakultet, ću da dobijem stan koji nisam dobila. Naprimjer, moja sestra je dobila. I to je neko prvo razočarenje koje sam ja imala, onda sam naučila da više nikome ne verujem. Ja se samo uzmem svoje pare. Sad meni kad dođe frajer, nebitno sada, i hoće da mi kupi nešto, ja to sve čujem, ali ja dok to, kako ti kažem, ja to ne shvatam zdravo za gotovo. Dok ja nemam svoje pare, dok ja tu lovu ne napravim sama, to što će on meni da donese, to je super. I sada stvarno im privlačim takve muškarce. Ja sam jedna od retkih koja u javnosti se ne folira. Jer sam rekla da mi je važno da partner treba da ima. Jovana se ponaša kao muškarca. Ona je žena sa muškim mozgom. Jes. Ja sam žena s muškim mozgom. I tako i volim. Znaš ono kad žene krenu da se femkaju, neće daju prvo veče ili to. Ti kad upoznaš frajera, ti vidiš. Ako ne možeš da mu daš... Ako prvo već, ili ako ne možeš da spavaš s njim i razmišljaš da će on tebi sutra da te pozove, to je dripac, nemaš šta tražiš s njim. A ako ti njemu služiš kao trofej, ili mu služiš da će on sutra da se hvali, ili ti treba da razmišljaš o tome kako će on to da tumači, on nije frajer za tebe. Ne znam kako to da ti odiš. Ti odiš u računicu, opet ne... Ti računaš, postoje muškarce koje sam u životu srela i pomislila sam odmah. Spadale su mi gaće same kad sam ih vidjela. Toliko sam im verovala. Toliko su me opčinili. I nikad me moja intuicija nije prevarila. Znači, posle smo bivali u vezama koliko god hoćeš to trajali. A postali su frajeri koje sam sretala i to mi se i skoro desilo gde mi se tu folira na sastanku, a ja vidim da mu je samo to važno i koji mene gledaju kao trofej. Znaš što su dobili od mene? Šipak.
Jel, kaže ono direktno što želi ili ide iz okolo? Ne, ne, sme, ne, ne, ne sme da kaže, pa koji muškarac. A kojemu, koja je rečenica? Da se mi razumemo, ja sam žena koja ne spada u lake žene i vrlo sam tradicionalno vaspitana, što Stefan jako dobro zna. Ja ne spavam, ja ne ležem tek tako lako. Ja moram stvarno da volim muškarce. Ja sam spavala samo sa muškarcima koji sam iskreno volala. Ne mislim da sam ih imala puno. A šta ti je ovaj posljednji rekao, koju rečenicu, pa si ga provalila? Ne, on i dalje misli da će da spavam sa njim. Neka, a ja obožavam da bude čežnja ceo život. Pa ne, on mora da nauči. Na listi čeka, na listi mora čeka da nauči. Koliko je mlad? Žena. Pa mlad, mora da nauči. Da se osvrnemo sad na to, koliko je mlad? Ali ne pričamo mi o mom dečku. Ne o tom dečku, koliko je odvarač. Ovo je na listi čekanja za konstataciju emocije. Govorimo o odvaračima, koliko je mlađi? Pa o tebe, koliko je mlađi? Ja sam ti postala fatal. 6 dana. I 2 sata. Ja sam bila neko koja je ranije preferirao starije muškarce i bila sam u ozbiljnim vezama sa starijim muškarcima. Sad samo moje godište. Smak ima Mars u Bizancima. I mlađi. Mlađi momci. I oko mog godišta. Nema ništa slađe sada nego mlađe. Mislim za naše godine. Pa mislim, ja moram to da kažem. Ja ću da promukam ovo i mislim da neću moći da vodim. Majke mi koliko pričam, ne treba koliko pričam. Priča, Jovana, molim. I muškarci, tako, 89. 90. 94. godište. Sad će 2000 uskoro. Nemoj, molim te, 2000. 94. je najmlađe godište. Ali se 94. ja sam fatala za 94. Ja ne znam šta privlačim. A zbog četvorka neće nosi uniformu, imaš mesto ti jarac četvorka. Ja sam gora od tebe. Ja obožavam 94. Ja sam gora od tebe što se tiče toga. Ali evo, kao psiholog, objasnim zašto. Da li mi tražimo da mlađe muškarce da bi ponovo bile mlade? Jer ja sam otkrila, pored mlađe muškarce, ja imam neku bolju energiju. Spremna sam više da izlazim. Ja sam već jednom kod kuće. Više izlazim nekako... nekako brinem više o sebi, psihički, fizički, oslobodim se, podsjeti me malo i onako mlada sa ako odem u neki bioskop i tako nešto. A to samo znači da godine stvarno su običan broj, običan papir, običan podatak koji nije realan. Koliko smo mi na kuvi za malo podatak ono koliko ti sebe osjećaš mlado, koliko izgledaš mlado, koliko si, kakav organizam imaš. Ali šta mogu da očekujem od mlađeg muškarca ako sam ne starija? E, možeš da očekujem. Evo, to ti je predrasuda. Ja sam, veruj mi, upoznala sam 94. Jednog ti provereno kažem. Drugi mi još uvek na testu ovako gledam. Na stand by, ok. Pa da, gledam. Vezano za neku moju drugaricu i tako dalje, pošto sam u provodu ja, kako ti kažem, nekako ti muškarci meni lako priđu, ja uspostavim kontakt mnogo lakše nego moje drugarice. Sam primim, sviđi se nekome, moja drugarica, ja mi pita mene, izvini, ovo, ono, ja ih povežem. Jer nekako, mislim da su žene same, to je mnogo važno pitanje, mnogo ti je važno pitanje zašto su žene danas same. Taj izgovor, muškarci ne voli jake žene, laž. Ja ću ti kažem, to je laž. Izmislila žena, izmislila ne seksualne žene. Možeš da se nabaciš, možeš da umeš da... Moraš da budeš žena, da zračiš seksi pilom. Da goriš. Neće muškarac da priđe čantri. Ovo je, evo, ovo je čantra. Ona je čantra, ona je lepa, ali je prazna. Ona nema energiju. Ona može da bude Heidi Klum. Ja sam sretala žene koje su 500 puta zgodnije. Svaka čast. Dobro. Okej, ja sad, a pusti sad mene, koji su to primi. A da te pustim, ja sam žena, ne mogu nije da pustim kao mrzi muškarci. Ali džabe, ona nema energiju, ne može da ga odradi, ona je prelepa, ali je prazna. Ne može da ga odradi, to je ključno. Ne može. Da, koliko vidimo žene koje su prelepe, da, same su, a ove koje, ajde da kažemo, nisu toliko lepe, nisu manekenke, jednostavno imaju, bacaju se muškarci pred njim. Očigledno ta energija... Ta energija, to je ono što kažeš, ono što nosiš. Ali one su energične. Energija pokreće svet. Muškarac se lepi na tebe na energiju. On se konektuje na energiju. Jel me razumeš? Što on startuje mene, pa čak i kad mu se sviđa moja drugarica? Što? Što ne startuje nju odmah? Jer se energetski kači na moju energiju koja je otvorena. I ja mu služim kao provodnik. Ali najčešće to bude apsolutno izgovorila. Jovana je emotivni medijum. Lepo, ti si se razvila. Nakon toga, koliko dugo si mogla, ti je trebalo da se poraviš, da shvatiš, e, okej, ja sad nastavim dalje i meni treba neko drugi. I da li su mlađi ili su stariji? Moram te pitam ovo intimno pitanje. U slučaju su bili stariji, ali trebalo je vremena prosto da se snađem, da vidim šta, kako. Pa kako sad stariji? Rekla si mi 40+, pa mislim sad si u periodu kad treba malo mlađi. Već ovo i dosta vremena od kako sam se ja razvela. Ali prosto svako i treba ženi, mislim, posle razvoda da shvati šta se desilo, kako ćemo dalje, šta ćemo dalje, prosto...
suprug, ja smo se dogovorili da više ne ide, znači, ako mogu da kažem, da smo se lepo... To je vaga, sve znak dogovora. Stvarno smo se lepo razveli i imamo i dan danas jako dobre odnose i moj sin je prihvatio suprugu u sadašnju partnerku i čak smo i nas dve u dobrim odnosima. Ja mislim da je to jednostavno normalno da tako treba da bude. Obe prihvatile odmah druge partnerke ili je bilo malo ljubomore? Ne, ne, uopšte ne postoji nikakav. Ja isto mogu da kažem. Šta bi tebe neko što si ti prihvatila partnerku? Rekla sam... Ja sam voditelj, hvala. Rekla sam da kontrolišem. U smislu da vidi nešto sumnjivo, pa prva bi ga ja istresla iz gaće. Rekla bi što to radiš. Jer ipak tvoje dete dolaze tu kuću. Ma ne bre, zaštitila bi. Ne, ja bi zaštitila Vojinu novu devojku. Ili sutra njegovu ženu. Njega bih napala u četiri oka, nju bi zaštitila. Ja sam takav, ja sam žena frajer, čovek, žena čovek. Zato što ne može da je ne poštuje. Znači, ja nisam, majke mi moje, ja tu devojku jako cenim i poštem. Drugo, ona poštuje moje dete. Moje dete, kad odnosi kako ona premala i patike kako je sad kupila i majicu, ja to cenim. Izvini, ja cenim. Srećno, raspoloženo. Ja bih nisam se u životu dala i pomogla. Znači, ja nemam taj problem. Ja sam sa Vojom završila na emotivnoj bazi. Ja sam mu prijatelj do kraja života. Imam tu i moralnu odgovornost prema njemu i prema moje sve krvi, koju sam volila najviše na svijetu. Bivši partneri su ti sada prijatelji, tako smo to rekli. Najveći prijatelji. Svi bivši partneri. Ja bih svakom svom bivšem dečku pomogla. Sve. Reka si jednog si izbacila samo. Nijednog. Jednog si izbacila iz kluba. Ja, računa mi to da... Iz kluba bivšu. Mislim, šta je bitnije od toga? To je otac mog deteta i ja sam ga birao. Šta te iznervirao? Taj moram da se vratim. Što te iznervirao od tebe? Ako je neko iznervirao, zanima me što? Ne. Ne moraš direktno govoriš. To za prste što je bilo. Da. To misliš? A ne, tom sam oprostila, ma to nije sporno. A šta je uradio da bi te iznervirao? Nešto sam se... Ne moraš direktno, ali... Nije ovo što bi bilo nešto, bio smešan razlog. Ali što se tiče tih, da kažem, nekih svojih bivših ljubavi, možda postoji samo jedan muškarac kog sam kaznila. To ti je mnogo zbiljnije i bolja priča. Ovo ti je nebito, to je nešto neka čarka bila. Kako si ga kaznila? Tako što sam donela odluku da nikad više neće moći da me vidi uživo, niti da me dodirne, niti da me poljubi, niti da priča sa mnom uživo, da samo može da me gleda preko TV. A znaš zašto sam donela? I verovatno nas danas gleda. Molim vas samo kamera na Jovanu. Zato što mi je izdao. I to je sad jako ozbiljno. Ovo sad više nije šala. Ovo se, možemo da se zezamo, možemo da se šalimo. Ne. On mi je izdao kao čovek. Lagao me je. Najgore. Doveo me u zabludu u momentu kada sam ja bila jako krhka. Kad sam imala svoje privatne probleme. Izmanipulisao je sa mnom. Znao me gotovo čitav život. A ja to nisam zaslužila. I zato nikad više neće moći da me sretne u životu. Nikad neće imati to zadovoljstvo, jer čast je sresti mene i pružiti mi ruku. On nije zaslužio više nikada da me sretne, jer takav čovek nije zaslužio uopšte da sretne nekoga kao što sam ja. I tu sam zauvek donela odluku. Ali budimo zahvalni, on ti je bio životna lekcija. On je bio moja životna lekcija, ja sam mu zahvalna. Ja sam njemu oprostila i to mi je bilo najteža lekcija. Zgraška se najlakšu, i najbolje. Mnogo me povredio jedan taj čovek. Mnogo me povredio. Zato što je bio moj prijatelj, koji je posle postao moj emotivni partner. Mislila sam i mnogo me povredio. Toliko me lagao, toliko me povredio. Tu bol pretvorio. A da li još više povredi? Meni se čini da nas nekako više prijatelji povrede nego emotivni partner. On je mene i povredio zato što mi je bio prijatelj. Mene ne bi povredilo da je meni bio frajer koga sam srela u lavašu i posle se smuvala s njim i bila s njim neko vreme. Nego je on mene za 15 godina. I svoje mene u... Znaš, ja kad imam prijatelje, on je moj prijatelj mnogo dugo već godina, mi se znamo još sa Happy-a, meni možeš sve da kažeš, ali samo nemoj da me lažeš. Jer ja sam klasična škorpija, ako me tu jednom slažeš, vidi šta god daje u životu, samo nemoj da me lažeš. Ali uspela si da oprostiš. Oprostila sam mu zbog sebe, zbog svog deteta, zbog nekih stvari. I zbog svog mira. Zbog, bravo, sve si rekla. U astrologiji ti je sedma kuća, kuća partnerstva, u isto vrijeme i kuća neprijatelja. Čije je kuća to? Generalno, u horoskopu sedma kuća. Dobro. Kuća partnera, ali javnog neprijatelja. Kako je to sa moguće? Mene više, recimo, povrede upravo prijatelji nego emotivni partneri. U isto vrijeme je jednog dana kad se prekije naš odnos, ko te može jednom povrediti? Samo neko ti je bio partner koji je bio ispod tebe. Tako je. Nekoga ga si smatrao svojom porodom. A pazi, astrologija koja je nastala pre 5000 godina. Staciju napravio da je sedma kuća kuća partnera u isto vrijeme i javnog neprijatelja. To je tačno. Evo, Snežana, lepa isto pitanje. Danas imamo toliko muškaraca koji prevare svoje žene, izdaju svoje žene, pokušavaju da je povrede preko dece, poređuju svoju decu, fizički nasrću i tako dalje. I onda imamo
njihove majke koje staju iza njih i pljuju tu, ajde pod znacima navodu, ili zakonito ili nezakonito, snajku, majku njihovih unučadi, staju u zaštitu svoje dece, odnosno tog muškarca. Koliko je, mislim, ja znam da je to pogrešno, ali zašto se to dešava? Pa to je bolest našeg društva. I da li bi vi kao... To je jedno bolesno stanje koje treba zaista nekako dopreti do svesti zajednice da naprave čak i neke bolje i uslovi i da se to prepozna, da to bude proglašeno kao neki vid diskriminacije, kao jedan loš relikt neke tradicije, ali definitivno to ulazi u patologiju. To je ta patologija odnosa majke i sina. Znači, ukoliko žive zajedno dugo, a ukoliko majka ne izađe iz tih okvira, da je previše dugo majčinski vezana za tog sina, a ne samo da jednog dana izađe iz svoje biološke uloge i kaže, dobro, sine, ide i dalje, ja sam ti sad prijatelj. Ali kada ta posesivna veza i dalje traje ljubav koju ona osjeća, koju moramo da se stvarno upitamo iskreno da li ta ljubav dobija i neke druge komponente osim samo roditeljske ljubav. Jer većinom majke smatraju u jednom trenutku konkurenciju za snajku. Pa to, pa upravo zbog toga što ta ljubav negde hipertrofira, atrofira i distrofira i postane već patološka ljubav. Znači, ako si ti dovoljno dugo biološka majka, pa svako zna, kad imaš sina, pa ti ga sad pustiš, ajde, ideš dalje, ali ako previše sediš uz... Sve što je previše, sve što je previše, nije vrvina. Naglašeno. Da, ali pazi, to previše obuzima nju celu, njenu ličnost, znači previše nju uzima i investira u taj odnos sa njim. A to onda znači i više komponenti. Ne samo ta biološka koja je završena onog dana kada se on odvoji od nje, nego postaje to već i neka ljudska komponenta i emotivna komponenta. I nesvaćanje da čovjek dalje treba da ima svoju primarnu porodicu kao što je dete. Onda imaš konflikt lojalnosti, onda se on plaši da li će se ta snajka dopasti njoj, da li će ostati i taj trougao, mislim, koji postoji u porodicama. Lepo, šta bi ti uradila, recimo, se desi, pošto se dešava u današnje vreme vrlo često i to možemo da vidimo zahvaljujući upravo što smo toliko i tehnološki uznapredovali, da se desi recimo da ti sin ima porodicu ili da ima ozbiljnu vezu i da učini, ne daj Bože, nešto toj devojci nažao, da li emotivno, verbalno, psihički, kako god, fizički, kako bi se ponašalo u toj situaciji? Pa moju podršku ne bi imao sigurno u svemu tome. Ja se iskreno nadam da toga nikada neće ni doći, pošto pričali smo i malo pre, znači... Ali koliko puta vidimo da to... Ne, to možemo da vidimo, tako je, ali to ja mislim da dolazi isključivo iz toga što mi ne shvatamo da slepim vezivanjem deteta za sebe, njima ne činimo nikakvu uslugu. Znači, mi prosto dete, bilo muško, bilo žensko, moramo da osposobimo da mogu da žive bez nas. Prosto i mladunče, ako posmetimo životinje ili bilo koga. Tako je. Jer postupak ne definiše ličnost. Mi možemo staviti uz dete, ali ne uz njegov postupak. I to je okej kad kažu staću iza njega, jer to je dete, ali ne opravdamo postupak. Da, oni u svakom trenutku idu non stop idu ka tome da ocrne drugu stranu. I moj sin je najbolji i tako dalje. Postupak nikad ne definiše ličnost u celini. Opet, sve to je izmešano kod nas. Opet i do svesti, do obrazovanja i podneblja i ono... S početka emisije. Patriarhalno društvo, ali... Neinformisano, neobavešteno i needukovano u potpunosti i to će biti trajno naš problem u ovoj zemlji. Stvari u edukacija, misli. Tako je. A to je atrofirano patriarhalno društvo. U patriarhalnom društvu se žena poštovala i imamo društva kojima se žena drži kao obožanstvo. Ali mi smo već... Muškarac glava, žena vrat. Razlučeno, rastojeno. Tako je, okreće glavu u smeru kojem treba. Da, mi smo već hipertrofirano, već raspali, okoštali patriarhalni obrazac u kome se vraćamo... Ja moram da kažem primarnu porodicu. Da kažem zabavni karakter i sve to, ali da stvarno, znači da se trudimo kroz te naše ženske mreže, kroz ta žensko udruženje i sve to, baš da osnažimo svaku ženu. Lako je nama ovdje da pričamo ovako, svako ima svoju svest, svako ima svoj posao, svoju karijeru i nešto, ali postoje stvarno situacije gde te žene...
ne znaju da ovako nešto postoji, tako iskustvo, znači prosto i treba ići među ljude, treba pričati s mladima, muškima, ženskima, znači kroz raznorazne radionice, edukacije i ostalo. I treba osuđivati postupke koji su dobre, ali ne lično sve osobe. I treba ići i hvaliti dobre i osuđivati loše, da bi lako imamo za svaku tu federalizam. Evo, svi ste tu, ali stvarno je važna tema, znači budućnost porodice, braka. Ovo sad što si ti, Jovana, pričala, znači to je različno. Da li su same i da li je moguće sada biti... Zašto su muškarci sami? Uslovi, zašto se brak stvara uopšte? Razlozi stvaranje braka. Da li je ljubav, da li je posledice, imovina i to sve, znači oko ovoga što vi pričate i što si ti pričala i što ti sada. Znači, koji su uslovi, zašto dolazi i na osnovu u ovom sada vremenu sve zakomplikovano, zato što kažete su žene siromašne, kako ona da zaradi? Lepo, zato što mora da bude odgajana, da mora da ima sve svoje. Ne može majka da je odgajana da će da se uda. Već druga je plaća kad se ona uda. Ajme još veći problem. To je velika stvar. A i poslodavac to treba da prepozna. Mene moja keva nije učila da mi plaća drugi frajer, nego da ja završim fakultet i imam svoju platu. Čemu mi pričate? Što ja da žalim nekog? Da ja žalim nju? Žalio mene neko? Što ja da žalim nju? Što je da je žalim? Meni je bre mene žalio. Stani bre, neću da žalim nikog bre. Ko je mene žalio? Ko je mene žalio kad sam kao slepica, kad sam se razvela, uzela kineski kofer roze, u desnu ruku, u levu, koja u to vreme nije pričala, izašla iz stana, sad mogu da plačem. Ko je mene žalio? Ne, mnogi su možda likovali. U Fiat Pandio 2000 evra. Ko me žalio? Ko me okrenuo? Jesu me pitali da li mi treba 100 evra? Niko. Niko. To ti je istina. 100%. Niko. Koliko je trebalo da imaš hrabrosti, da ti dete ne priča? Samo malo, nemoj da me prekidaš. U 3 godine moje dete imalo, nije pričalo. Ja 2021. izlazim iz braka, odlučujem da odlazim, kažem Voji, pošteno i časno, Vojo, ja odlazim, ne mogu više, dosta mi, ja neću ovako da živim. Ja sam dete iz drugačije kuće, drugačije sam navikla da živim. Hoću da imam sve u životu, ja hoću sve. Pitaš me šta hoću, sve. Hoću sve. Moje srce hoće sve, jer ja sam rođena da imam sve. Ja sam rođena da budem kraljica. Ja izlazim kao slepica sa koferom, sećam se ovdje na Novom Beogradu, hvatam Leo u levu ruku, Panda od 2000 evra me čeka, sedam u Pandu, odlazim na Mirjevo kod sestre. Nemam svoj stan, nemam ništa. Željko Mitrović, ja tek potpisala ugovor, treba da krenem na Pinku, niko ne zna da ću da napravim rezultat. Kolika je moja snaga psihološka morala da bude u maju mesecu 21. kada izlazim sama, nemam ni stan. Tek treba da počnem da radim na Pinku, dete mi ne priča. Ko je mene žalio tad? Niko. Samo ja sam znala kako je moje duši. Prema tome nemoj da mi drže filozofije. Ne žalim ni jednu ženu, niti ću ikada žalim. Moraju da nauče da bez motike nema hleba. Znači, da moraju da imaju svoje fakultete, svoje škole, svoje karijere. Znači, da se ne oslanjaju na muškarce. Bogat muškarac je bonus. Ali ne može da bude osnova. Zato ja danas ne zavisim, mogu da se zabavim sa onim koji ima više, koji ima manje, ja biram. To što ja volim da on ima, to je moja stvar, volim bogate muškarci, što je problem? I ja sam bogata. Ja sam sve svoje zaradila. Za godinu dana, kako mi je život vratio? Nek bude i 2 godine. Napravila sam mega karijeru na Pinku. Postavila sam standard koji niko nije dosegao u informativnom programu sa svojim rezultatima, koji traju... I dan danas. Znači, ja sam sve vreme prva. Nisam bila 5 emisija prva. Ja sam već 4,5 godine, 5 godina od Happy-a vikendom apsolutno broj 1 u svom rejtingu. Dalje, kupila sam 2 stana. Jedan od toga u centru grada, drugi je na Mirjevu. Pod 3, dete mi je progovorilo i priča sada, ne mogu da je ugasim koliko priča. Znači, to je bila borba. 5 puta nedeljno logoped. I po 4, ja sam srećno zaljubljena žena. Imate jednu ruiniranu Jovanu 21. Ruiniranu u kom smislu? Ja nisam ni tad bila ruinirana. Ja sam znala šta treba da uradim. Ja sam imala hrabrosti da kažem ne, ja neću da živim ovako kao slepica jer ja tako ne želim. Ja sam dete iz drugačije kuće. Ja hoću da živim kao kraljica jer ja zaslužem sve. I ja sam to sve sama stvorila. Znači opet su nule sa sve mnojim mudrostima. I sada mogu da biram s kim ja hoću da budem. I neću da pristajem na manje. Prema tome ove lažne moralistkinje koje mene komentarišu šta Rolex ovo, naravno, naravno da mora da mi kupi. Ali kažeš mojim drugaricama to. Ja sama sebi već kupila, evo ga, ovo je pravi Rolex. Znači naravno, on treba da se takmiči da će da kupi bolji od ovog. Naravno da će da mi kupi, pa šta neću sigurno da budem s nekim ko će manje da mi da. Od ono što sam ja sama sebi priuštila. Ne spušamo sebi vrednost. Naravno bre. Prema tome, ne želim nikog. Kada budu naučile da moraju da se oslanjaju na sebe... A ne mogu svi da budu kao ti. Šta će niko i nemaju škole? Ajde da daj njima neke savjeti. Zašto nemaju? Zašto? Šta su radili? Ne, kažem da daj savjet nekima koji... Ne mora neko da bude doktor nauka. Neka bude najbolja frizerka. Neka bude najbolja pekarka. Neka bude najbolja ugostiteljka. Neka bude najbolja šivačica. Neka bude najbolja verzija sebe čime god da se bavi. Mora da ima svoj dinar. Žensko.
Mora da ima svoj dinar. Mora bude sebi prioritet, a ne opcija. Udala se ja sutra ili ne udala za multimilijardera. Ja moju televiziju ne ostavljam. Moj dinar ne dam nikom. Neke 50 evra, 50 evra, neke 500. Šta ako ti kupi novu televiziju? Ništa. Dobro, to ne bi odbila da praviš sama sve svoje. Ne odbijam ja ništa, sve uzimam. Ko će rekao da je odbijam? Ja sve uzimam. Šta sad, nema tu šta, preuzimam dušu. Sve. Ako ne, onda ide da kazne. Ja moram hvaliti svoju T na kraju. Hoću sve. Jel savjetuješ svoje drugarice tako, Jovana? Jel savjetuješ svoje drugarice? Pa moje drugarice mene pozovu kad su u downu, ali ja im kažem, vaš problem je što me zovete samo kad ste u downu. Ja ne mogu da vam napravim čudo kad uđete u down. Nego morate da me zovete i kad ste okej, pravite kardinalne greške. Znači, svest ženska mora da bude takva, da tražiš ono što već imaš. A ne da nemaš pa da tražiš. To su sponzoruši. Ti imaš pravo tražiš ono što već imaš. Znači ti moraš sebe da digneš na taj nivo da ne zavisiš ni od jednog muškarca. Da ti biraš. Kad ti vodiš igru, svi su tvoji. Ne samo od muškarca, ni od mami, ni od tate, ni od komšije, ni od toga, ni od kuma. Tako je, tako. Čekaj, ti mi želite sebe da... Ja nikad 50 evra nisam tražila od mami, od Keve Ćaleta. Kad nisam imala, radila sam 5 poslova. Kad sam radila za 500 evra, moja prva plata je bila 500 evra. Ja se sećam toga kod uči bilo 65.000 dinara. Šta? Hoće ti kažem kako sam živjela. Sa Mirjeva sam vozila ovog Matiz, ovaj žut, zvali su mi žuta kanta, vamo, da je, kad sam bila, vozim, i ja jedno imam 25.000 dinara, pazi, još se sećam, su mi je gorivo na mesečnom nivou bilo, ja imam za gorivo, a u to vreme nisam bila poznata, sve košta, šminka košta, frizura košta, pedikir, manikir košta. Ja jedno dok poplaćam sve, dođem na nulu, pa mi još i zafali 5.000 dinara da prezupčim za sljedeći mjesec. Ja sam prošla kad nisam imala, ali ja nisam zvala svoje roditelje koji su tad mogli da mi daju, jer ja sam dete iz bogate porodice. Ja ih nisam zvala. Ja sam se bogatstva mojih roditelja odrekla sa svojih 18, jer nisam željela da živim kako su oni zamislili. Tačka. A zbog čega ljudima čudno da to prihvate njeno razmišljanje? Toliko ja sam ima... bila smjela da napravim svoje pare. Toliko ima izjava koje je Jovana rekla, evo i danas samo, ali i godinama koja govori. Ljudi nonstop, ona nailazi na osude, ljudi nonstop govori pa šta, Rolex je ovo ono. Pa naravno. Sve što si rekla, ja se slažem sa tobom. Ja također, ovo što imam... Pa ja imam pravo da kažem, imam legitimitet, kja. Ovo što imam, razumem. Ne može to svako da izjavim. Razumem, ali... Ne može da dođe jedna sponzoruša i da to izjavim. Želim da neko pored mene ima, kako ja kažem, molim te samo imaj 10 dinara više da ne tržiš od mene. To je to. To je neka parola. Muškarac mora da ima više od žene, tačka. Muškarac koji ima manje žene je inferioran i nikad taj brak neće opstati. To je laž. Žena u braku, ako se ikad udam drugi put i potpišem, nikad se neće udati ako moram da budem cimer. Žena ne sme da bude cimerka mužu. Tačka, moja mama nikad nije išla i plaćala pola puta Miodragu, nego Čale mi je bio frajer. Držao restoran, sve su se otimale oko njega, znači sve su ga jurile zbog love, nema tu šta. Znači moja mama bila kraljica, bržena gazdarica. To je muško, bre. Ne mora onda ima milione, ne mora onda bude kao moj Čale, u tom nekom smislu pričamo... Ne, govorim ti, evo upravo što je meni mama rekla, učila me uvek 10 dinara da uvek ima više, barem 10 dinara više od mene, što nisam poslušala prvog puta, pa je bila u šoku žena šta mi se desilo i šta radi. Međutim, srce ne bira, ali da se vratimo ovde kod vas. Lepa, reci mi, da li tebi je taj financijski moment bitan? To svima bitno. U principu. Pa ima dosta žena koje ajde prvi put nenaučene greškama. Mi ne živimo na nebu, ne živimo u duhovnom svetu. Gde dosta izdržavaju muškarci, muškarci su postali veliki sponzoruše. Nego ko se naučila da živimo isključivo od sebe i od svog rada, tako da ne mogu da kažem. Ili se možda još nije pojavio taj neko. Pa sada pojavit će se svakako, ali ono što je važno to je da se vratiš na početak, kako počinjemo da živimo i na koji način. Jovana je rekla, ti sve to što si rekla, to da, ali šta si ti sve uložila dok nisi došla. Znači od prvog razreda odličan đak Vukovac. Sad svi govorimo o tome šta ti možeš u stvari ako nisi obrazovan, to je ključna stvar. Prosavila školu Kerković, ja mislim da to je najpoznatija škola. Obrazovanje. I sad to je i obrazovanje. A ko postaje sponzoruš? Pa onaj ko nije sposoban za zaradi pare, je li tako? A hoće pare. A hoće pare, hoće lepo da živi. Ali ima dosta žena koje i devojaka, da kažem mlađe devojke, koje su iz vrlo bogatih porodica, neće da radi i više se ono pare na pare ide i samo traže bogate muškarce. Pa dobro, to je biznis. Zato su nešto čuće, zato su sve na brzepamima i zato su sve na lekovima vrlo brzo. I prašte i prevare, ali tako? I ko znaš na čemu sve? Kao i druge žene koje pristaju da budu druge u odnosu.
A sad pitanje je da li brak nastaje na osnovu emocija, ljubavi, duhovne privlačnosti, partnerstva ili digitrona. Ili digitrona. Pa digitrona. Znači da je osnov braka, toliko traje brak. I toliko imaš sreće u braku. I da li je brak kao današnji brak održiv za budućnost? Znači sa čime? Da li je ovakav kakav je možda da opstane? Zašto mora da bude jedan, možda bude više brakova. Može da bude i više. Prema tome treba da bude onoliko brakova koliko čovek voli. Za mene brak je jednako ljubav. Ja ne spadam u to kad kažu laž. Ali nismo tako mislile kad sam bila mlađa. Imaš te rasude. Pa ja sam mislila kad se udam da će to biti za ceo život. Sada ne mislim tako. Sada i ja želim da budem Elizabeth Taylor. Nisam ja mislila da će da se pojave roboti koji vode emisiju pa se pojavili vode. A niko si ne udavao da bi se razvodio. U 21. vek ćeš da nestaneš, bit ćeš istrebljena. Prosto, ne mislim ti. Ne, ja ti kažem, kad sam bila mlađa, tako sam razmišljala. Brak mora da doživi neki modalitet. A koji je modalitet? Što mora da bude jedan? Neka budu toliko brakova koliko je neophodno da bude pravi. Tako kada ne možeš da uzmeš oženjen, ne možeš ti sada da budeš sa oženjenim zato što kako će taj koji je u jednom braku da izađe iz tog drugog kada ga žena drži za... Razvede se. Zašto ga drži? Zašto ga drži? Zašto ga drži? To nam je sledeća tema za zašto se drže muškarci. Ja sam mogla danas da upoznam neku koža. Držimo se kao Jovana, samo svoji pare. Za početak. Ovi su u braku su uplašeni, preplašeni su oženjeni. Koliko imaš partner, dok vas koliko vrediš. Preplašeni sad većina, ne znam sada. Za izuzetke, ali pa kako da upozna ljubavnicu drugu? Instagram, Facebook, ode u Hajata piće, ode... Pa dolaze žene u kuću kod drugarice. U teretanju. Ne, dolazi vam drugarica u kuću, otme vam muža. Dešava se to. To su uvedi drugarice, smo vam muža. To je nemoralno. To imam neki vremenec da otkrivam, ali da. Dešava se. Zamisli kakva je to ljubav. Kakva je to ljubav kad ti može. Evo da završimo sa ovom temom. Krenut ćemo na brze vesti, ali svakako ste dali dobru uvertiru za moje sledeće goste i za sledeću temu u tome gde ste, za šta se drže i za 3 godine. Ti možeš da sretneš nekoga koji je sad oženjen i da osetiš da je on tvoj čovek. A ja ne pričam ništa slučajno. I da prođe vreme i da se on razvede i onda da budete zajedno. Kad Merkur bude bio retrograda, na primjer. A ja već vam što se desilo, ali svakako, za gospođa Repac što je rekla, da se muškarci drže za nešto. E pa sad malo da budemo intrigirani šta je sledeća tema. Zašto pitanje je sad? Idemo na brze vesti. Hvala što ste bili moji gosti. Bilo je dinamično, zanimljivo. Jovana... E, kad smo već kod toga, ja žurim ne da ručak. Jel žuriš, gde žuriš sada? Ne da ručak. U 7 imam ručak. Sad imaš ručak. U večeru, pardon. Ovo je pre večere. Upravo smo te zato pozvali da se pripremiš energetski za večeru. Ja idem na večeru ovako obučena. Ja ovako ulazim sad u elitni restoran. Ima da me gledaju kao da nisam normalna. Ja ću da kažem, to je zbog Dragana Vučićevića. Morala sam da pođem. Ma slobodno. Veruj mi da današnje doba svakako možeš da uđeš da go hoćeš. Uđeš u neki butik. Naravno, ovo mi je prijatelj s kojim idem u 7. Znači, nije ovo ljubav. Mi će biti junaci svog doba. Mi će biti junaci svog doba. Ovo je uživo, nemoj da te prate paparaci sama. Da, pa dobro. Znači, ideš kod prijatelja, ne kod ljubavi. Ja živim tako da svakog momenta mogu da budem slikana. Ja tako živim. Ja vrlo živim jednostavno. Ja sam mnogo jednostavna žena. A čovjek pored tebe, koji je, je on spreman na takvu... On je slobodan pre svega. On je prvo slobodan muškarac. A kao neko... Pa dobro, neko ne voli da bude u javnost. Tipa ko se meni sviđa. Da. Ja sam uvijek samo sa slobodnim. A da li je on spreman da bude u javnosti? Ne bi 2 puta da se upeknem. Čekaj, bila si sa nekim ko nije bio slobodan? To je davno bilo, da sam to još davno izjavila, pa svi smo bili nekada... To je platonska ljubav, ajde. Tako je. Dobro, nije mi se desalo, ali možda me lagao. Možda me kao neko lagao. I naučiš lekciju jednom, ja nisam rođena da budem druga, ja ne umem da se snađem u toj drugoj ulozi. Ja ne znam kako da se ponašam kad izađem, sada da sam nekome švalarka, šta da radim sad kad izađem u grad. Kao na Cisrani. Pa prošla si to, kako si se ponašala tad? Ma ne, bila sam klinka. Klinka? Koliko si mnogo godina? A tako su većinom, ljubavnice su većinom i te godine. Ali svakako da, ja sam isto naučila da budem prva. Idemo na brze vesti. Hvala što ste gostovali, bilo je zaista dinamično. Oduševljena sam i vidimo se nekom drugom prilikom. Idemo posle na sledeću temu. Budite uz nas.